açın uygulama A deserto. Danas ćemo pogledajte naš auto, kako izgleda. Ajde, idemo. Obavezno da ocenite naš. Obavezno Sedi. ocenite naš auto u komentarima. Šta se desilo? Šta? Aj. Jao. Ništa se nije polomilo, ajde. Idemo, koči, kuća, ovako, vozi.
Šta? Ništa više. Neće me voziš više. Evo kuće mi voziš. Skoro. Aj doći. Vidiš kako ja vozim, a ti moraš da udaraš. A beši! Izvini! Nisam htio tebe. Ja sam upucao njegov mjesto. Nisam htio tebe, htio sam zombija. Izađi iz kuće! Pusti me. Pogledaj. Daj, ja to vozim. Idemo, odite like i subscribe. Jesi normalno čoveče, šta radiš? Ajde, odvodit ćemo ovo, znači ovo i još malo gastimo, ajde, ulazi.
Daj. Znači ja sam udario u onu kuću. Ja sam u drvo udario, ajde idemo. Da ću da vozim. Nemoj, rekao sam ti da ja mogu sam. Čekaj, šta ne radi? Neće! Aha, evo. Pa nemoj. Šta neće? I ljudi, to je to od ovog videa, nadam se da vam se svidio. Bacite like i subscribe, to bilo to i pozdrav i čao!